Kometa Krivotinica, prvo problem je stvarno počeli dobro, imali smo dobro prva četvrtina koja je stvarno bila moćna i trebali smo tako da nastavimo, ali usledio je pad u toj trećoj četvrtini, stvarno CDVT je odličan tim i stvarno nismo smjeli da se, da kažem, manje pričnosti, nismo se opustili, ali tako je djelovalo možda sa strane, ali generalno ne smemo to da dozvolimo ako želimo da triumfujemo sutra i u narednim mečima koji dolaze. Ja misliš li bolje ovako što je ispalo nego da ste dobili 20, kako je prvo vreme izgledao ko All-Star da igrate i onda da bude opuštanje sutra? Pa bolje, hajde ovako, neko moje mišljenje možda je bolje ovako, ali generalno bolje da nešto možemo da naučimo nešto iz ovoga, da vidimo da smo pravi greške i da znači sutra na utakmici da to ne radimo i da bude naravno bolje. Jedan prvi korak u stvari ka trofeju koji fali u klubskoj.